Naš sajt je namenjen deci od 7 do 14-15 godina, pa u skladu sa tim, kakva je vaša poruka svim malim polaznicima kad dođu na prvi trening i šta očekujete od njih? Na prvi trening kondicije, kada dođu, ovo je u stvari motorički trening, nije kondicioni trening, očekujemo od njih da se uklope što pre, tako? Znači da znaju da sarađuju sa drugom decom, da znaju da imaju disciplinu, da saslušaju trenera i da pokušavaju da urade ono najbolje što mogu, tako? Znači, i očekujem jedno dobro raspoloženje, ništa više, znači bez nekih pretenzija da on bude neki šampion, da uradi sve vežbe kako treba i tako dalje, znači to je skoro nemoguće, nego da proba da se igra tu i da mu bude lepo. Eto, to očekujem da mu bude lepo. A koliko godina otprilike dete treba da ima kad počne sa tim prvim motoričkim vežbama? Kad treba da počne? Pa znači, s obzirom da sada deca počinju jako rano da igraju tenis, znači to je negde neki sa 4, 5, 6 godina, onda bi trebalo da deca nauče te neke osnovne stvari. Naime, najbitnije je da dete u posturi bude dobro, znači da nema neke deformitete. Tenis je asimetričan sport i on, naročito u tim nekim fazama ubrzanog rasta, zna da doprinese lošem držanju. Znači, tako da su ti neki povremeni pregledi ili jako neophodni da bi se videlo što pre da li dete ima dobar rast i razvoj ili je to sa nekim problemima. Dobro, a kakav intenzitet i tip vežbe se preporučuje u tom najmlađem uzrastu, a kakav kasnije u tinejdžerskom? Aha, da, znači da bi ovo postigli što smo rekli da budu deca zadovoljna, forma mora da bude kroz igru, forma treninga. Znači oni moraju da budu, da tako kažem, slobodnog duha, a opet s druge strane da pokušavaju da ispune neke zadatke. I taj tip je uglavnom, znači, koje sposobnosti, ja bih tako odgovorio na ovo pitanje, koje sposobnosti treba razvijati u nekom tom prvom delu kad deca dođu sa 5, 6, 7, 10 godina. Znači, to su elastičnost, koordinacija, svi aspekti brzine. Znači, i na tome treba bazirati trening, znači i tako i raditi. A posle se ide malo i prema... Prema nekim anaerobnim stvarima, ali to tek negde sa 15-16 godina kad zahtevi, u stvari zahtevi tenisa jesu malo idu ispred ovih stvari koje treba raditi, sad tu treba biti vrlo obazir. Razumem. Sad, upravo to je moje sledeće pitanje. Deca su tada u fazi naglog rasta podložna povredama. Kako se te povrede predupređuju i jel možete da kažete roditeljima u čemu je značaj stezanja i dobrog zagrevanja? Znači, eto, ima više faktora ti koji učestvuju u povređivanju dece. Čini mi se da je najbitniji u optimalnom određivanju režima rada. Znači, optimalnog opterećenja. Čim krenete sa nekim neadekvatnim radom, znači dolazi tako je do povreda. I znači u nekom progresivnom opterećivanju taj procenat progresije ne sme da prelazi nekih 10% u odnosu na dotadašnji, razumete? Znači ako on postupno, znači tako je, postupnost pre svega. Druga stvar je, znači ništa, ima jedno pravilo zlatno, ništa pre tehnike. Znači nikakve vežbe snage, znači on ako napravi korektnu tehniku, on je već napravio preduslove da može da igra na jednom nivou, a da se ne povređuje. Obično su znači te povrede vezane i za neke nedostatke u tehnici, izvođene tehnike. I kraj pitanja je bio? Da. U čemu je značaj istezanja dobrog i zagrevanja? Da. Pa znači, ovo sam rekao, koje su stvari bitne u razvoju mladog organizma, jedna od njih je fleksibilnost, znači tu treba posvetiti određeno vreme da se naročito pokretljivost u svim zglobovima mora da bude dobra. Tako, kod tenisera to rameni pojas je malo problematičan zbog... Servise, da, smeče.
jedno pitanje u poređenju sa drugim sportovima, po čemu se recimo treninzi tenisera razlikuju od treninga malih fudbalera recimo? Fudbalera. Pa nisu to velike razlike. Znači, otprilike režimi rada su isto, sad, ranije su fudbaleri imali grešku, ti u mlađim uzrastima su igrali na celom terenu i onda se tu taj njihov talenat u brzini izgubi. Teniseri imaju, sad na sreću oni igraju i na manjim terenima. Da, tenis 10, da. A teniseri su to na vreme uočili i stavili su male terene i adekvatne loptice i rekete i mreže, tako da tu taj deo znači, je dobro. Znači ne razlikuje se previše. Ne razlikuje se. Dobro, da. Znamo da trenirate Marka Milodinovića, jednog od naših najperspektivnijih tenisera, pa možete li nam reći kako biste opisali jedan kondicioni trening sa njim? Na čemu insistirate? Pa on ima, da, 15 godina, je li tako? 15 i po godina, da. Pa Marko je sad već u jednom ozbiljnom takmičarskom režimu, igra već turnire te međunarodne do 18 godina. I osvaja koliko vidimo, da. Pa da, i ulazi u finale, neke osvaja, da. Znači, to je već možda velika razlika. Ja nisam siguran da li te turnire igraju 18-godišnjaci tamo. Znači, verujem da igraju neki koji imaju 17 godina. Ali to je opet u tom uzrastu godinu i pol dana razlike kalendarski je značajno. A Marko nije akcelerant, znači da je on neko ko je prebrzo sazreo i izrastao. I on, čini mi se, na osnovu dobrog rada i adekvatnog postiže te rezultate. Znači, kod njega ima još dosta prostora. Dosta prostora u nekim trenažnom razvoju i nadam se da će u naredne 3-4 godine on postizati sve bolje i bolje rezultate. Sad, kako da vam objasnim, znači, radi se na svim aspektima onim koji treba neko ko ima 16 godina da radi. Evo, mogu da vam kažem da još, na primjer, sa nekim vežbama snage, sa spoljašnjim opterećenjima nije radio, sem sa medicinkama. Eto, znači, to je još, znači, da ima prostora tu sjajno, u svemu. Sjajno, to je odlična, odlična vest. Ja vam zahvaljujem i u ime roditelja verujem da će njima biti dragoceno da čuju ove neke savete od iskusnog trenera. Znači, ja neka opšta preporuka roditeljima, da osluškuju decu i da pokušavaju da im budu podrška, znači, u svim stvarima. Ako dete stvarno želi i raduje se da ode na trening, onda je to prava stvar. I ako radosno kući dođe sa treninga. A sad, tenis jeste stresna igra, ali mi matori ga pokvarimo. Deca, ja sam siguran da deca, da se nađu sama na igralištu da bi oni uživali. I da bi to bilo mnogo lepše nego kad se umešamo mi. Eto, učit ćemo svi kao roditelji. Hvala vam puno. Nema na čemu.